Lepa Brena dobila je nagradu za nacionalno estradnog umetnika Srbije. Šta je izjavila na tu temu, pogledajte u narednim minutima. Lepa Brena dobila je nagradu za nacionalnog umetnika Srbije, koju dodeljuje Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije. Ja radim od 6. aprila 82. godine, tako da je 6. aprila sam na neki način obeležila 40 godina mog rada. Drago mi je što Savez estradnih umetnika se setio i što obraća pažnju i prati jednostavno ne samo moj rad, nego prati i rad eto, mojih kolega. Vi i sami znate da smo mi svi na neki način često demarginalizovani, da dešavale su nam se turbulentne, kako bih rekla, političke i ekonomske situacije i gde nikada jedna branša na neki način ne može da se sredi, da budemo svi nekako kompaktni, jedinstveni i da ljudi koji su vredni, koji ceo život svoj rade veoma predano, veoma časno, veoma etički, moralno ispravno, da dobiju nagrade ne samo u mojoj profesiji, nego naravno i u vašoj i u bilo kojoj drugoj. Pevačica kaže da je ovo još jedna potvrda da njena karijera s razlogom traje više od 40 godina. Ovako priznanje znači da se prati moj rad i da se moj rad ocenjuje. I srećna sam što sam dobila najveću ocenu. Ako smo nekad bili. Balkanskoj zvezdi je ovo prestižno priznanje uručeno na Saboru narodne muzike. A pored nagrada, uspeh jednog pevača potvrđuju hitovi i interesovanje publike za nastupe. Za profesionalce mog tipa mi u principu nikada ne brojimo šta smo dobili i koliko smo dobili, ali ja sam izvukla ipak one koje su nekako najbitnije, koje su nekako najvažnije. Uvek su nama pevačima u svakom slučaju najvažniji koncerti. Najvažnije je to da je publika uz vas, da postoji ta vrsta ljubavi koja traje, jer mislim da je svakom pevaču pesma jednostavno strast i jedna velika ljubav i bez te ljubavi i strasti nijedan umetnik prosto ne može da živi. Za ovu nagradu Lepu Brenu su nominovale kolege, što je njoj posebno drago jer sve pevače smatra kao jednu veliku porodicu. Od kolega mi sigurno znači puno zato što kada smo Popović i moj suprug, kada smo se dogovorili da pravimo gram produkciju, nekako sam imala utisak da je dotadašnji show biznis uvijek se delio na pop muziku, na rock muziku, na klasičnu muziku, izvornu, narodnu, ne znam, sada techno, rave, sada svi ovi novi pravci koji su jednostavno izašli. Drago mi je što je osnivanjem gram produkcije smo, gram produkcije i pevači su postali porodice. Mi nikada niko nikome ne može jednostavno da bude konkurencija, zato što svaka ptica svojim glasom peva i svaki čovjek drži svoje koncerte i radi ono što najbolje može da uradi. A publika je tu i savez, naravno, udruženje estradnih umetnika je to koje jednostavno eto, na neki način prosto prati naš rad. Ali veliko je priznanje biti nominovani od kolega, zato što je to nešto što je, znate, uvek se zna ko je dobar i to se poštuje. I to poštovanje što se stari postaje vam veoma, veoma važno i veoma bitno. Kazi mene, dragi moj, što ja ne znam rock and roll. Mnogi pevači kažu da su im dosadile pesme koje su ih proslavile i da ne vole da ih pevaju više puta na svojim nastupima. Meni nije dosadilo. Ja sam snimila Čačak od 82. godine i dan danas ga pevam stvarno sa radošću, zato što ja pratim
emociju moje publike i čemu se oni raduju i čemu se oni raduju. Kada su oni srećni, kada im ja pevam, ja ću im to pevati 100 puta, ne samo... Znači, ja ga pevam ukupno već 40 godina i još mi nije dosadio. Mislim da mi neće nikada ni dosaditi. Brena je otkrila i zašto se povukla iz javnosti i šta trenutno priprema za svoju publiku. Ja znam da su mediji već objavili, međutim, zaista nema potrebe da se o tome priča, jer kad budemo krenuli u čitavu tu priču, onda ćemo lepo to da objavimo, znaćete svi jednostavno o čemu se radi. I uglavnom, lepe su to stvari. Čačak, čačak, šumadinski rock and roll, to je život moj i tvoj, oj mora.